Od ponedeljka 23. januara centralni objekat Gradske biblioteke u Novom Sadu u Dunavskoj 1 bit će zatvoren zbog radova na toplovodnoj mreži. Radovi će trajati narednih mjesec dana i u tom periodu neće raditi odeljenje Đura Daničić, dečije odeljenje i informaciono-referalni centar sa čitaonicom. Iz biblioteke je saopšteno da zahteve za tematska pretraživanja korisnici mogu kao i do sada slati na mail Gradske biblioteke. Pozemljene knjige sugrađani će moći da vrate kada centralni objekat bude otvoren, a do tada željenu literaturu mogu da iznajmljuju u mreži bibliotečkih ogranaka, čiji se spisak i adrese mogu pronaći na sajtu biblioteke. Tačan datum otvaranja Gradske biblioteke u Dunavskoj 1 bit će blagovremeno saopšten, navode iz ove ustanove.